i pored toga što su svi kapaciteti koje grad, Štrabak i vojska imaju angažovani na raščišćavanju i izvoženju snega, kretanje je i kroz centralne ulice u Zaječaru otežano, a najveći problem napravila je ledena kiša. Temperatura je već danima u minusu, pa je izuzetno klizavo i nezgodno za hodanje, naročito starijim sugrađanima. Malo otežano, jer čisti se, ali ne baš svuda i nedovoljno. Baš je teško da se koristi trotoar. Vrlo teško se krećemo, uglavnom ovi ljudi čiste rade, ali greder kad prođe on zatrpa onaj prolaze, tako da baš problematično. Dobro je očišćeno, sasvim solidno mislim. Lekari hitne službe Zaječarskog zdravstvenog centra non stop su na terenu. Dodatni problem je što su sanitetska vozila niska, pa se jedva probijaju kroz sporedne ulice i sokake, gde grejderi još uvek nisu prošli. Apel je da naročito stariji ljudi i hronični bolesnici bez preke potrebe ne izlaze iz domova i da redovno koriste terapiju. Vremenske prilike nisu baš idealne ni za mlade osobe, a kamoli za starije osobe da idu u šetnje, jer su izuzetno teški uslovi, pogotovo za hodanje za stare osobe, pogotovo osobe koje su imaju ortopedska pomagala ili štake ili štap. Tako da ja njima bi savjetovao da izbjegavaju šetnje po ovom vremenu. Iz komunalne policije apeluju da svako ispred svoje kuće očisti trotoar. Takođe pažnju treba obratiti i na ledenice koje vise sa krovova zgrada. U proteklom periodu pripadnici komunalne policije i komunalne inspekcije su delili, da kažemo, flajere, letke koje je sačinio štab za vanredne situacije, u kome su navedena jasna uputstva šta ko mora da radi, koje su mu obaveze u slučaju padavina. Ti letci i flajeri su podeljeni, da kažemo, u većem delu grada, skoro u svim ulicama, i ljudi, to jest vlasnici objekata, domaćinstava, trebaju i moraju da se pridržavaju tih uputstava. To je, znači, da čiste sneg i led sa trotoara ispred u dužini svojih domaćinstava i svojih lokala. Svi lokalni putevi na teritoriji grada Zaječara su prohodni. Naravno, potrebno je iskustvo vozača, dobre gume, po potrebi lanci i lopata. Savet je ipak da se dok se vreme ne popravi, ukoliko se ne mora, na put ne polazi.